I lijep pozdrav svima i dobrodošli na Gledatelj Games kanal, s vama je Luka ovdje i danas po prvi put radimo jednu najnoviju stvar na ovom kanalu. Znači, riječ je o otvaranju ovih novih kutija. Znam da je već dosta prošlo od kad su izašle ove kutije i htio sam ih prvo isprobavati i vidjeti kako one funkcioniraju, kako to je sve dobro. Jel dobro, jel vrijedi, se isplati i kakva su moja iskustva. I znači, kupio sam već nekoliko kutija. I sprobao kako to funkcionira i neće uložiti sa nekih 8000 i nešto RP-a. Definitivno se isplati, dobio sam vrijednost stvari preko 15000 RP-a, znači... Stavit ću vam listu dolje šta sam sve dobio od tih 8000 i nešto RP-a, uglavnom... Uglavnom, definitivno se kutije isplate uzima, dobijete full dobre stvari, dobijete Legacy, Legendary, skinove... koje ne možete kupiti i definitivno se kažem isplati. I evo, kao što vidite, danas nabavio sam novi RP, znači jedan 2300 RP-a i kupit ćemo onaj jedan bundle od koliko ih ima tamo, 11 se dobije, 10 plus onaj jedan bonus, to ćemo otvoriti da vidimo šta dobijemo. Evo, mogu vam reći da imam ovaj skin, da sam ga dobio na tome, tako da nema šta drugo duljit, nego idemo probajte, vidimo šta ćemo dobiti. Evo, otvaramo ovo, ovo vidite, to imam šta sam dobio od zadnji put kad sam kupovao, znači kad sam kupio kutije, znači imam ovaj Legendary skin, Legacy skin, Legendary, to jest nije Legacy, ali ne može ga kupiti jer je e-sport, samo dolazi na final kod svjetskog, tak nešto. Legendary skin, ovo je neki skin, ne može se kupiti, uglavnom ovo je Legendary Legacy skin, ovo je obični skin, nisam htio niš s njim, vidjet ću još kako će sve proći. I ovo isto TPA nulu skin i naravno od tih 8000 RP već sam skupio 5 gemova, gemstonova, znači svi znamo da je 10 gemstonova dobijete ovaj Hextech Any ili možete forđat u česti ki, ali ja neću, jer naravno želim Hextech Any. Imam još par čempova koje mi fali, jedno 15-20 čempova mi fali, tako da ovo mi je dobro dođe. I uglavnom idemo mi ne dulje dalje, nego odključati evo ovih 11. Evo, možemo uzeti još jednu, pošto imam jedan ključ, uzet ćemo još jedan chest. To jest ne, nećemo. Nećemo. Uglavnom, otvorit ćemo ovih 11, pa mogli bi krenuti odmah da ne duljimo, da ne bude predugačak ovaj video, da ne bude bez veze. I da vidimo onda, moramo ići. Molim te nešto dobro, ajde da vidimo. Prva kutija, šta smo dobili? Dobili smo Wicked Ludo. Ne igram Lulu, tak da ono, mislim da će to biti za reroll ili za essence skin, tak da ono. Okej, eto loot, nije loše skinje ipak, ajde. Da vidimo dalje, kutija broj 2. I dobili smo Creator Victor, to je epic shard, znači to je 1350 dođe skin. I prilično okej, ne igram previše Victora, to jest nisam ga nikad previše igrao, ali ovo mi se čini ko cool skin, mogu bi ga zadržati i vidjeti, razmislit ću još šta ću s njim. Tako da, evo ga. Creator Victor, znači 1350 dođe. Prilično dobar skin po meni. Ajde, idemo na treću. I šta je još dobro, dobio sam skin. To je ono, psss. Ajmo opet treća kutija. Da vidimo šta ćemo dalje dobit. Komando Galio. Ovo mi iskreno skin mi ne treba i... Taj će biti reroll. Ili essence pretvoreno. Mislim da će pretvoriti essence, zašto imam tu 3 legendary skina. Jednog bi se htio nabaviti barem. Ok, idemo, eto loot. Dalje. Ajde, nešto dobro, molim te, nešto dobro da dobijemo i... Ice Tobogan Corki, znači, ovo je jeben skin, to je legendary skin. Nažalost, neću ga uzeti zato što ga imam, već sam ga dobio u prvih onih 8000 RP-a. Sam ga već dobio i ne treba mi ponovo, tako da taj će biti definitivno into essence. Dobro, eto loot. Inače, dobro, to puno vrijedi, koliko mogu, 600 essence mogu dobiti samo za njega, to je ono jebeno puno. Idemo otvoriti, jedno čeg.
Dragon Slayer Pantheon, Epic Sin, ovo je daleko najbolji skin za Pantheona, znači imam dva, jednog sam prošli put dobio, jednog sam dobio ono kad je Riot giftovao jedan free skin, oba dva su očajni, tako da ovaj Dragon Slayer Pantheon će biti dobro, čak se razmišljam da si ga ostavim, ne igram previše Pantheona, ali ovaj skin fakat predobar, tako da ono, vidjet ćemo, idemo dalje, imamo još 6 kutija, kak je bilo, a 7, da kužim sve, imamo još ovih 6 kutija. Lord Mordekaiser. Prije da ću ga refundat. Ne, fakat ne. Ok, i Gemstone, to šesti, Isuse Bože. Kako sam sretan s tim Gemstonima, znači gledao sam neke likove su potrošili po par stotina dolara na ovo, ja sam potrošio evo 500 hrvatskih kuna, to vam je, da. Nije ništa previše puno. Fisherman Fizz, iskreno ne želim ovaj skin. Ali okej, okay, skin, nije ništa loše, ali meni ne treba Fizza, mrzim igrat protiv njega, igrat s njim. Tak da, idemo dalje. Šta ćemo ovdje, još nisam dobio ni jednog čempiona. Baš kažem nisam dobio čempiona i dobijem čempiona, pa kaj je ovo, jo. Ajde okej, još imam tri ova. Okej, okay, ajmo otvoriti još zadnja tri. Marauder Alistar, ovo je jeben skin, imam onaj Marauder Ash i to mi je jeben skin, tako da jebote reklama Isusova na ovome glupom muzici, jebote, pa sad nek svira ko jebe. Ok, dobio sam Singe da još jedan dva, da bar dobijem još jedan champion, shard i još jedan skin, shard, to bi bilo onak fora. Goalkeeper Malka i ovo čist fora skin. Po meni. Ne igram baš malo kaj ima, ali fakat mi se čini kod neki ok skin. Ok, još zadnja, daj mi champion shard, sad bi baš htio champion shard tak da mogu uključati jednog čempa. Ajde, daj čempa. Jebote vard, nemoj mi vard. Joj, sad sam dobio jednog čempa i ne mogu craftat u novog, a nema veze. Uglavnom vardovi mi iskreno ne treba i to ćemo odmah disenchantat. Koji će mi koliko skin za vard? Ok, sad imamo ovo tu da vidim koliko imam ovih nepoželjnih. Ovog ne treba, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba. Mogli bi jednog rerollat. Ovo ćemo definitivno into essence. Zato što imam ga tako da ono, ne treba mi, confirm, to mi je 600 essence-a. Nice. Sad ćemo rerollat, ćemo Wicked Lulu. Lord. Mordekaiser i Galija. Ajmo da vidimo šta ćemo dobiti, neki random skin. I Constable Trundle, a nije, okej, skin, imam već skinove za Trundle, ovog nemam, tako da to je okej. Nije loš skin. Unlockaj ga. Okej, šta ćemo sad s ovim napraviti? Imam 8000, za ovih mi treba 1500 za upgradeat jedan legendary skin. Još bi mogao rerollat neki skin. Fizza, Maokaja i ovoga, tak ćemo i napraviti. Idemo ih reroll. Fizz, Maokaja ne igram i Aatroxa nemam ni kupljenog još, tako da. Ajmo reroll. Ne vidimo šta ćemo dobiti, svak dobijem neko šupak govna od čempiona. Pool Party Mundo, jebeno cool. Sviđa mi se, znači ovi Pool Party skinovi su mi najdraži skinovi. Imam već nekolicinu njih. Imam Gravesa, Renektona, Lulu, evo i Mundo. Da, to je ono jebeno. Cool, sviđa mi se definitivno, ovo mi je jebena pogoda kad sam išao rolat ova tri. Sad imam 8000 essence-a i sad ću uzeti. Koliko mi ovaj dođe da ga upgradeam? 450, ok, ovi su po 1500, ovaj i ovaj. A ovi su po 1000. Ovaj tu je 600. Iskreno zmišljam između Pantheona i jednog od njih bi rerollo. Pantheon ili Viktor, ne igram ni jednog ni drugog. Da čekaj, imamo još 400 i nešto,
RP. Mogu uzeti još koju kutiju. Evo ga. Imam za još jednu, a? Ok, uzmi još jednu. Evo onda će to biti, koliko će to biti? 13 kutija otvarana, idemo što je dvije tvoje, možda dobijem čempa i još neki skin. Jel Tigre Braum, nice, ovog sam već jednom dobio pa sam ga rerolo, ali jeben je skin. I gemstone, Isuse Bože, 7 komada ih već imam. 7, Isuse Bože, još mi 3 fale za Hextech Any, to je onak jebeno bolesno predobro. Battlecast Alpha Skarner, Isuse Bože, ovo je legendary skin, ovo je fakat definitivno predobar skin, ja obožavam Skarner igrat i igram ga dosta, tako da ovaj skin definitivno, sad ćemo probat možda njega čak i dobit. Ako bi disenchantali koga, Viktora, ne, Viktor nema skin. Pantheona, njega ćemo disenchantat, okej, treba bi još jednoga. Ovo mi je dobar skin, njega ne želim disenchantat, njega ću uzet, ove tuke ne mogu kupit, te ću isto ostavit. Njega ću ostavit, ove legendary bi ostavio Brauma ili Viktora, inače Viktora bi rađe disenchantao, Braum onak, više mi sviđa, baš onak fancy brkonja, jete. Tako da, disenchantat ću Viktora još. I imat ćemo za Battlecast Alpha Skarnera. I di je? Upgrade Skarnera do bola, idemo. Pop. Evo još jedan legendary skin, znači Battlecast Alpha Skarner. Obožavam taj skin. Koliko mi njega vrijedi, on je 450. Evo ga ljudi, onda ne mogu ništa više napraviti, sve smo napravili. Linkove za one skinova koje sam dobio u 8000 RP-a da vidite da vrijedi. Definitivno, ne znam koliko sam su, 2000 RP-a nekih. 15 eura, ne dolara. I dobio sam legendary skin koji vrijedi 1800, još 2 skina. Znači uložio sam 2200 ovih i dobio sam legendary i još 2 skina. Znači definitivno se isplati uzeti to, definitivno se isplati i ne znam šta drugo reći. Ako vam se bude sviđao ovaj video, tu smo već na kraju, ako se vam bude sviđao, lagujte, lajkali i to sve. Predložite u komentar da ovo otvorim još jednom, idući put ćemo otvoriti šta ja znam, recimo 20 kutija. Pa ćemo vidjet šta ćemo dobiti iz tih 20 kutija, ako bi htjeli da ja otvaram, da gledate da ja, kad ja otvaram novih 20 kutija. Ako ne, ništa, to onda to, otvorili smo ovih, koliko ih ima, 13 smo ih otvorili. Nadam se vam sviđalo, ako je, to je to, ako ne, ništa. Vidimo se u sljedećoj epizodi, da pogledajte nešto drugo i to je bilo to ljudi, od mene. Kupite ove kutije, isplate se ili zarađite ako nemate para za kutije, zaradite ih, frisu, isplate se zaradite. Potrudite malo da se zarade. To je bilo to od mene ljudi i kao uvijek, peace!